Bravo, Tarzane. Ali moraš uvek da završiš nastup sa urlikom. Aj sad. E Bože, kako ide? Aj, ono. Od monarski krokodiliću pravimo panke, vezem, pletem i čarape šaram, sa svoju sečicu razgovaram. Ja Tarzan, a ti Jane, vele dunje ranke. I sad dolazi Jane sa lijane pa kaže, vinogradi me se beru, ti se smucaš moj diberu, ti se po lijani ljuljaš, ne sam glođe da mi muljaš. I ja Tarzan, a ti Jane, vele dunje ranke. Bravo.